Dobro jutro, poštovani gledalci. Evo, u kadru je naša prva jutarnja kafa i posljednja jutarnja kafa u ovoj nedelji. Dobrodošli još jednom na program naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin. Broj telefona na koji nas možete dobiti je 011-415-9800 ukoliko želite da nam se priključite, da prokomentarišete nešto sa temom u vezi ili postavite pitanja mojim gostima. Kada smo već kod gostiju, moja prva gošća za danas, Jovanka Zečević, advokat. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dugo se videli nismo, videle nismo. Nismo, ja sam se uželjela da vas vidim. Također, verujem i naši gledalci, tako da uvek imaju pitanja za advokata. Čini mi se da nekako kada dođu advokati i doktori, tad je najveće interesovanje. Zašto je to tako? Pa da vam kažem, verovatno su teme takve da ljudi imaju najviše nekih nedoumica i pitanja. I sad, da li to pokazuje da mi u našoj profesiji ponekad nešto ne umemo da im dovoljno objasnimo, postaje ili je, nažalost, u posljednje vreme mnogo nekih događaja koje ljude dovode u izuzetno teške situacije i prosto traže odgovore zašto se nešto dešava. Tako da se nadam da ćemo moći danas bar deo nekih stvari da im odgovorimo i da će što manje nekih tema koje nas sve i tekako sekiraju i čine nesrećni biti u novinama, pa će time verovatno i ljudi manje, pošto gledamo novine, imati za nas pitanja. Ali verovatno oblasti koje su nekako pune razno raznih prostora za razna pitanja, a opet odgovore koje mogu da idu u različitim pravcima, tako da je možda i to. Da, ja moram da priznam da malo čas kad smo vi otvarali novine i onda smo pričali kao gde su naše teme, nažalost na stranama gde je crna hronika. Da, ali evo, vest koja je obeležila jučer Prošli dan jeste da je u studentskom domu jedan dečko napao bivšu devojku, a onda se ubio. Sada ne moramo konkretno da komentarišemo ovaj slučaj obzirom na to da ste vi advokat pa nemamo konkretna pitanja za vas, ali svakako sve to na neki način povezano. Vršnjačko nasilje, nasilje u porodici, ovakve stvari koje nam se dešavaju. Pa tog nasilja je toliko u svim oblastima da mi sada u principu svi nekako i kao roditelji i kao, da kažemo, profesionalci svako u svom poslu postavljamo ono ključno pitanje šta se to dešava u društvu što ljude nagoni i dovodi u tu situaciju. Da li su to neki problemi ekonomski, socijalni, emotivni ili već kakvi god. U svakom slučaju ono što smo vi i ja malo prekrenuli da pričamo i što sam ja rekla i ja kao roditelj, mi smo sad u jednoj eri posla i načina rada koje možda promenio nešto što je s jedne strane doprinelo nekoj većoj efikasnosti i s druge strane nas i tekako odvojilo od porodice. I ta baza od koje smo na neki način svi nešto krenuli i naučili, po meni sada se poprilično uljuljala jer mi kao roditelji za tu decu više nemamo dovoljno vremena. Prepušteni su donekle i sami sebi, a i školi. Škola opet ne može da pruži u toj meri sve ono što je potrebno ili iz škole očekuju da ih mi od kuće pripremimo i na neki način pošaljemo tamo već spremne i da uče, a istovremeno da se socijalizuju na pravi način. Tako da imam utisak da je taj moment komunikacije prevashodno i tekako negde sada zatajio. Jer ja evo gledam, pa poredim najbolje čovjek što kažem na svom primjeru, ja gledam moju decu koja sede s onim bubicama u ušima i non stop rade ovako, prstići su razvili fantastično ta dva, tri, ove četiri koliko s njima barataju i ja onda stalno moram da vadim to njima da bi mi nešto tu popričali. Uglavnom vreme koje ja provodim da bi ja s njima pričala je tako što se namećem da ih vozim na neke sportove da razgovaramo, jer sve između su oni u školi i ja na poslu. Onda, naravno, najviše vremena provode na telefonima i gledajući razno razne emisije koje sad svaka na svoj način ima šalje neke poruke. Pitanje je koliko su oni spremni i svesni da iz toga izvuku najbolje. Tako da imam utisak da smo, nažalost, upali u jednu eru u kojoj je taj moment porodice. Što kažu, deca u ni u čemu vide sve, a mi vrlo često u svemu vidimo ništa. I taj moment razlike deluje mi da napravi veliki problem. I ono što je interesantno, ja se ponekad smejem, ranije, kažem, kad smo slušali Dobro jutro, ja sam iz te generacije, nisam baš slušala, ali sam Dobro jutro Beograde, Duška Radovića, i uvijek me je onako bilo smešno, kažem, mi deci rešimo sve probleme, onda i mi postanemo problem. U stvari, mi smo malo sada i krenuli da, možda zato što nemamo
dovoljno vremena se bavimo njima na pravi način, onda mi ulećemo u to da rešavamo njihove probleme. I oni kad u prvi ozbiljniji problem upadnu, onda se to nažalost dešava ovako tragično. Da vi zbog neke emotivne problematike koje stvari mnogo dublja rešite sebi da uzmete život ili nekom drugom ili uopšte krećete da razmišljate da je to način da nešto rešite. To je veliki problem. Mislim da nam je tu poprilično zatajio, osim porodice, onda onaj sledeći korak. To je psiholog, psihijatar, uopšte taj moment gde mi vrlo često i sad imamo malo zazir od toga, kao nije moje dete ludo, šta će tamo. A taj prvi apel, što kažu, ta prva suza dečija, ako se ne reši, ona postane posle naredba, ona postane posle opasnost. Koliko treba biti transparentan kada je nasilje u pitanju? Šalju se poruke da žene ne treba da ćute, da treba da se obrate i tako dalje. Međutim, imali smo slučaj vršnjačkog nasilja. Evo, ja sam konkretno gledala snimak emisije u kojoj je gostovao maloletni dečak koji je pretrpeo nasilje, pa je on pričao o svemu na televiziji. Ali taj isti dečak sutra treba da se vrati u tu školu. To je problem ogroman što vi imate situaciju u kojoj nikako ne možemo da dozvolimo da se prećuti nasilje, jer ono će da se nastavi. To strašnu moć daje nasilnici koji su stvari isto tako slabići. Jer definitivno, ja kažem, uvek ozbiljan, samouveren, svestan svojih kvaliteta čovjek nema potrebe da ugnjetava slabijeg od sebe. On će naći način da to reši drugačije sa slabijim, sa sebi ravnopravnim. Opet, pretpostavljam da agresija neće biti način koji će da normalan, svestan, zreo čovjek da izabere. Ali je ogroman problem što vi imate prvo taj strah kome da se obratite. Onda mislim da uz svo neko uvažavanje centara s kojima mi radimo, ali ti centri za socijalni rad, više puta smo to ponavljali, mislim da imaju ozbiljan problem sa kadrom, da imaju ozbiljan problem sa nedostatkom adekvatnih stručnjaka. Dakle, onih ljudi koji bi na pravi način taj prvi moment obraćanja deteta prvo videli u kojoj meri je to zaista tako, drugo našli način da to provere u školama, treći razgovarali sa, prvi korak je verovatno učitelj ili razredni starešina, sledeći korak su tu pedagog, psiholog, tu je direktor škole. Imam utisak da ceo taj sistem zbog verovatno možda povećanog broja, možda novog susreta sa tim, deluje mi da tu postoji neki moment koji nedostaje. I onda vi imate situaciju, bolje ništa da ne kažemo, sutra ako ode to će da se ponovi, onda imate problem što traju čitave procedure kako da prebacite dete iz jednog razreda u drugi, u krajnjem slučaju iz jedne škole u drugu. E sad, da li je i to rešenje, naravno po meni treba to iskoreniti, a ne bežati, jer šta smo opet uradili tim bežanjem. Tako da mislim da je ono o čemu smo više puta i kod vas pričali neophodno da se možda posveti malo veća pažnja toj bazi, jer vi prvi korak obraćanja imate u suštini učiteljici ili razrednom, a odatle oni moraju centar za socijalni rad obavesti. E, taj centar bi po meni morao da na neki način dobije možda veću pomoć u smislu tih stručnjaka koji će na pravi način razgovarati i sa detetom koja je žrtva i sa decom koja su u suštini, da kažemo, agresori ili nasilnici. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, ni moje ništa manje. Gorica se Karagurme je ovdje. Poštovanje. Pošto su ovo pitanje koje se svakodnevno, nažalost, svi događaje koji se svakodnevno događaju, vršnjačko nasilje i tako dalje i tako dalje, jer kada je zemlja u rasulu, onda ništa ne funkcioniše. Ja bih imala pitanje za vašu gošću, imate pravo i da mi se smete jer sam za totalno laik za advokaturu i tako dalje. Znam da država može da tuži državu, znam da pojedinac može da tuži državu, ali ne znam da li opozicija jedne države može da tuži, primjer radi, sad dajem eto bukvalno primjer, znači Savez za Srbiju, znači predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić, da li Savez za Srbiju može u Strasburu da tuži legalnog predsjednika, bez obzira kakav je on nakaradan i tako dalje, da li to uopšte postoji i da li je to u advokaturi moguće, jer stvarno u vezi toga se ništa ne razumem. Puno vas pozdravljam, da ne bi zauzimala vreme, a strašno me to strašno interesuje, mislim da sve nas interesuje, samo neko hoće da kaže, neko neće, neko ovo, neko ono, pa da li je to moguće? Puno vas pozdravljam i svako dobro vam želim. Takođe, takođe. Mislim da svako može da tuži svakoga. Pa da vam kažem, naravno, svako može da tuži svakoga. Ono što mi kao advokati, nezavisno i od ove tužbe, savjetujemo klijente kad dođu, što kažu, sve ću da vi tužim kad dobijem pare u Srbiji. Mislim da je važno da ljudi koncentrišu prvo da li imaju osnova da nekoga tuže. Mi smo često
možda ljuti i na sve, ljuti na neke situacije koje ponekada od nas ne zavise, a ponekada zavise pa mi ništa ne uradimo da ih promenimo. Ali je definitivno bitno da vi razmislite da li imate dovoljno osnova za to zašto biste tužili. Ako imate, vi koncentrišete dokaze, pripremite i tu tužbu podnesete. Jer svakako tužiti nekoga snosi određenu vrstu odgovornosti, snosi određenu vrstu troškova, snosi određenu vrstu mogućnosti da taj neko uloži protiv tužbu za štetu koju ste mu naneli, jeste podneli tužbu koja nije osnovana. Dakle, po meni nije sve jedno i pošto po to podneću krivičnu prijavu ili ću tužiti. Dakle, treba razmisliti je li ima osnova. Ako ima osnova, naravno, treba tužiti. Da li će se to završiti ovako ili onako, u svakom slučaju su činjenice tu koje treba dokazati. Tako da, možda gospođi nisam dala odgovor kojim će ona biti zadovoljna, ali naravno da može da tuže, sad da li ima osnova i u kom pravcu to ide, ja to stvarno ne znam. Jasno. Da se vratimo mi na našu priču, jer počeli smo priču o vršnjačkom nasilju. Šta se dešava sa maloletnom decom koje ste i sami pomenuli u kontekstu agresora koji, eto, imali smo primjer, dečak maltretira slabijeg dečaka od sebe, onda on ide kod psihologa, ide na razgovore i to nekako prođe tako, a posljedice koje ostaju su zaista trajne, mogu da budu trajne. Jeste, to je jedan ozbiljan problem zato što dete koje pretrpi nasilje je dete koje ima užasan strah kasnije da se vrati u tu sredinu i još veći problem jeste način na koji ćete vi da kaznite maloletnog agresora, ajde da kažemo nasilnika, koja je to mera koju vi možete da izreknete njemu. To su sad razne mere pojačanog nadzora roditelja, ne znam, korektivnog razvoda, to je više taj korektivno tim porodičnim razvodima, ovdje je vezano za taj neki pojačan nadzor roditelja ili ne znam neki rad ili nešto što ćete vi. U svakom slučaju mislim da je mnogo važno da ta kazna koju bi u suštini nasilnik trebao da dobije, da kažemo da u svakom slučaju je prethodno taj moment veštačenja od strane psihologa vrlo važan, jer verovatno da postoji u tom detetu koje ničim ne možemo opravdati njegovu agresiju, ali je verovatno uzrok te agresije mnogo dublji od onog površinskog koji će to dete u krajnjem slučaju da kaže iznervira me, bacio mi je gumicu, uvredio me, ne znam, nazvao me ovim ili onim pogrdnim imenom ili prosto mi se ne sviđa kako izgleda, što je obukao, što je dečko, nažalost, pričao, nizak sam, ovakav sam, onakav. Znači, to su sad neke stvari koje deca u stvari prikriveno objašnjavaju, a zapravo je u dubini neki njegov problem koji on nije rešio. E sad, koliko mi imamo adekvatnu mogućnost da se taj jedan čitav stručni tim pozabavi ovim nasilnikom, jer je problem da se to ne ponovi, da vi rešite taj uzročni moment koji je doveo do njegove agresije. Samo kaznu koju ćete da mu izreknete je pitanje da li će ona biti efikasna i u kojoj meri su ti roditelji sposobni da uopšte preduzmu nešto što će sada da promeni razmišljanje tog deteta. Da li je zaista iz te porodice sve to i poteklo? Jer kažu, u porodicama gde deca ne vide dovoljno ljubavi, dovoljno poštovanja, što kaže Dositej Obradović, kako oni da osete u stvari i ljubav i poštovanje, kako oni da pokažu tako nešto? Opet se vraćamo na ovaj ko čemu već iz centra žene da mislili momci da ja, ali mislim da nam je taj centar ozbiljna karika da nešto rešavamo, jer vi se prvo obraćate centru ili podnesete policiji, policija automatski zove centar kad su maloletna lica. I vi imate onda ozbiljan problem što ti ljudi moraju da imaju ozbiljan tim, ozbiljne uslove da bi prosto našli način da toj deci pomognu. Jer sam momenat dolaska, da kažem, pred pravosudne organe, sam momenat tog suđenja, sam momenat izricanja, sve je to neka procedura i važna. Naravno da osjete da će biti kažnjeni, ali je veliko pitanje te resocijalizacije. Šta ste vi postigli time? Da li on to neće ponovo da ponovi, da smatra da je ovdje olako prošlo, dobio je neki ukor, dobio je, ne znam, neki pojačani nadzor i kao šta meni mogu još i onda postane interesantan, što je najgore nekoj grupi dece gde je on sad osuđen otprilike. E sad, bitno je da tu shvati koliko je to opasno, da ta, u krajnjem slučaju, kazna bude možda i strožija, da bude izbacivanje škole, da bude nemogućnost upisa godinu. A opet je pitanje šta će da radi za tih godinu dana ako ga vi opet ne usmerite na pravi način. I taj boravak te dece koja, nažalost, budu osuđivane u popravnim domovima, opet je veliko pitanje kako oni tamo provode vreme. Koliko svi ti ljudi koji se trude i vaspitače, vi imate zaista jednu grupu ljudi koja provodi tamo sa njima ozbiljno vreme, na koji način vi treba njih da usmerite, po meni to je radna terapija, to je učenje, to je okretanje ka svemu onome čemu oni očigledno nisu bili okrenuti. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Evo, pokušat ćemo još jednom.
Da li imamo nekoga? Nemamo, da. 011-415-9800, broj telefona na koje nam se možete javiti i eto, budite malo strpljivi kada je reč o uključenjima. Sada imali smo primer Jovanka koji je mene konkretno onako prilično zgrozio, ne kažem da ovi ostali nisu, ali radi se o devojčicama koje su, ne mogu tačno da se setim u kome gradu to bilo, ali imali smo situaciju gde je devojčica odvela drugu devojčicu na groblje, skinula je, fotografisala, postavila to na društvene mreže. Kada malo porazmislimo i samo kada pročitamo, ne treba ni da razmislimo, nego pročitamo takav naslov, šta se zapravo tamo dešavalo, to je zaista jedan ozbiljan alarm. Ozbiljan alarm. Ja mislim da tu nadzor, pojačan nadzor roditelja ne može nešto da pomogne. Ne, nikako. To je apsolutno... Ja da imala nadzor ne bi radila. Ne bi to radila, jeste. I način na koji uopšte se to dešava je vrlo čudan. Mi sad ne možemo da kažemo da je to uticaj medija, uticaj novine, uticaj ovoga ili onoga, ali definitivno ima tu svega. Mnogi od tih devojčica na neki način sebe pronalaze u raznim nekim likovima koji se na televiziji prikazuju i gde one misle da će takvim ponašanjem, ali ga one onda još više zloupotrebe pa ga iskrive, da će tako postati bitne u društvu, da će tako biti važne. Ja sam skoro u nekoj priči da kaže moje deca čula, kaže često se slikaju moje, ne znam tamo, neke devojke, devojčice i postavljaju te tvoje slike malo onako izazovnije. Definitivno to je neki način i uvod da ulazite u neku priču u kojoj sebe pokušavate da predstavite neznanjem, nesposobnostima, nego da kažem u tom trenutku telom ili lepim izgledom što je prolazno. E sad, na koji način i kako to sprečiti da se dešava? Da li opet odmah idemo na kazne pa ćemo kaznama to da postignemo? Naravno, kazna mora da postoji, jer nemoguće, vi ako ne dobijete kaznu, vi ćete smatrati da je to u redu. A sa druge strane, mislim da bi, iako se sad to naravno uvijek ljudi smeju sa deca, kažu ko će to da sluša, ali mislim da bi bilo dobro da se možda neke u školama i osnovnim, naročito osnovnim, to je onda već razred od petog na gore, a poslije srednjim, uvedu ta vrsta predavanja koja će da pokažu posljedice tog ponašanja. Jer mi uglavnom vidimo nešto na početku, a često ne vidimo kako se to završava. Da li se to završava tako što one postaju žrtve raznih lanaca, prostitucije i ne znam nekih, da kažemo, trgovine, ili nažalost završavaju na nekim drogama, to je sad nešto da imam utisak da te devojčice na početku to uopšte ne vide. Nego idemo s onom varijantom, meni to neće da se desi, i sa varijantom, pa šta sad, malo sam se slikala, ili sam se naljutila na ovu drugaricu, pa sam izložila sramu, pa sam istukla. Mislim da je taj moment bavljenja i uopšte tog prvog kontakta sa pedagogom, psihologom, sa centrom, sa predočavanjem kakve posljedice mogu da pretrpe ukoliko to budu radile i na koji način posle sa njima raditi. Ja sam neko ko mislim da smo, svako od nas je pronašao dobar izgled da nešto prebrodi nekom dobrom radnom terapijom. Pretpostavljam da bi i za ovu decu taj moment svesnosti rada bio velika stvar, da shvate da će u životu postići nešto samo ukoliko se naoružaju znanjem ili je to moć i radom kojim će i sutra nešto dati. A da ovaj način nije... A to je nešto što moraju da nauče iz kuće. Sad pitanje je koliko mi njima to predstavimo ili ide ona varijanta ne brini ja ću, nemoj pusti ja ću. Ili vidiš kako bolje prolaze ove u životu. Ili misliš da ove bolje prolaze ili ti deluje da bolje prolaze, a greška, naravno. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Alo. Poštovanje, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Kovina. Ja ću ukratko da vam ne bi oduzio vreme, prvo pre svega da vas pozdravim. Naime, radi se, ja sam 2005. potpisao menicu, sin je imao neku firmu. I ja sam potpisao menicu kao drugi ziran divanac. I 2015. su mi bez, nisu me zvali na sud, ništa, nisam, samo sam dobio rešenje od suda da mi 2/3 penzije oduzimaju. I ja sam uložio žalbu, čak sam je pretio, nemamo čega da živim, stariji sam, 70 godina sad imam, lekove, da se plate. I odjedno sam dobro sad jednu srećenu. Kako može posle 10 godina se neko seti da... A firma je bila solventna, imala je veća potraživanja nego što su dugovanja. I meni oni sad odjedno oduzime jednu trećinu penzije, niti ima rok, znači dok ne umre, doživotno sam osuđen.
Dobro, hvala vam što ste se javili, evo pokušat ćemo da damo odgovor na ovo pitanje ako nije s temom u vezi. Veliki problem jeste što ljudi vrlo olako da bi učinili najbližima ili prijateljima se pojavljuju kao žiranti, kao garanti onoga što neko uzima da bi opet neki svoj problem ili već neku priču koju ima zatvorio. I u tom kontekstu vi dolazite u situaciju da vaš potpis sutra predstavlja jednu ozbiljnu obligacionu stvar, odnosno obavezu u kojoj vi, ukoliko taj, da kažemo, glavni dužnik, pa i ovaj prvi, nisu solventni, odnosno nisu u mogućnosti da izmire obaveze, onda, nažalost, se to svede na, da kažemo, drugog potpisnika menice, koji je u ovoj situaciji gospodin, koji verovatno je moguće, sad ne mogu da nagađam i da ne bude prema gospodinu nekorektno, ta vrsta uručenja poziva, ali to je moralo da počne s nekim predlogom za izvršenje ili tužbom, on ima karakter tužbe, vi podnesete predlog za izvršenje na osnovu te menice, na iznos koji je dospeo i navedete sva tri dužnika, odnosno u tom trenutku dužnika, kasnije oni prerastaju, ako se prigovori i u svoj prigovor u parnici, u tužene. Dakle, svo troje su solidarni. Sad, nažalost, izvršenje ide u odnosu na onog na koga može da se izvrši, jer najčešće dužnik, da li namerno, da li već pripremljeno, često nema na sebe nikakvu imovinu, niti je bilo gde zaposlen, pod njega ne može se naplatiti. I ovaj prvi, često shvativši šta se dešava, dužniku to uradi isto i dolazimo na ovog trećeg koji zapravo nije ni razmišljao da može da bude u problemu, kao što je to gospodin. I trebalo bi da je neki predlog za izvršenje gospodin dobio ili prosto da ako nije primio, oni su mu to stavili na vrata, on nije to preuzeo u pošti, to obaveštenje, to je stavljeno na oglasnu tablu, smatralo se da je uredno uručeno i sledeći korak je sprovođenje tog izvršenja koje, nažalost, se sada manifestuje time da njemu od penzije, oduzimaju tu taj deo. Dakle, ako se ne pojavite prvi put... E sad, problem je što u suštini mi svi kad vidimo te plave koverte izbegavamo to da primimo, misleći da ćemo na taj način nešto da izbegnemo do kraja. A po meni definitivno se pokazalo da je bolje da se suočite sa tim šta vam je stiglo i da onda prosto preduzmete sve mere koje možete. Da li je to prigovor u parnici, pa prosto vi vašu dokažete da, mada u ovoj situaciji u kojoj gospodin potpisnik je u jednoj nezgodnoj obligacionoj vezi gde je činjenica da prvo dvoje nisu solventni i nažalost njemu teret da on bude... E sad, on je neko ko bi možda mogao da se regresira od prethodnih, ali je pitanje kako kad oni verovatno nemaju ništa na svoje ime. Definitivno je jedna teška situacija u kojoj jedino što može jeste da možda se u tom nekom smislu obrati izvršiteljima koji sprovode izvršenje, koje je prosto to njihov zadatak, ili tom poveriocu pa da eventuelno možda smanje taj iznos koji mu oduzimaju sa plate, penzije ili plate, mislim da je penzija. Penzija. Da dostavi opet svu dokumentaciju koja bi pratila njegove zdravstvene probleme i sve ono što mu ugrožava egzistenciju, čime bi svakako na neki način možda pomogli da sa malo većom količinom novca mesečno drugačije može da živi. Ali je vrlo nezgodno to potpisivanje menice, mislim da ljudi olako shvataju, uvijek je ovo savjet da se bolje tad konsultuju sa advokatom, to ne traje dugo, to ne košta i time ćemo im objasniti šta taj potpis znači. To nije jednostavno, to je stvar koja stvara ogromnu obavezu u budućnosti. Dobro, ali u ovom slučaju kada ste drugi potpisnik nekako i sami ste rekli... Očekujete da nećete imati problem, ali sam vaš potpis ništa vašu odgovornost ne umanjuje u odnosu na onog glavnog ili prvog. Jer glavni i prvi su neko ko treba da nešto vrati. Ukoliko oni ne ispunjavaju obaveze i nisu solventni, vi ste sledeći na reči. Koliko je razdora u porodicama došlo upravo zbog ovakvih situacija? Izuzetno. Ljudi su vrlo olako bili žiranti i garanti i ukoliko se nisu zaštitili, ukoliko nisu stavili hipoteku na nešto što mogu da prodaju, nisu napravili možda neka specijalna punomoća kojim su u situaciji da mogu da prodaju imovinu tog kome se pojavljuju kao žiranti, oni su u problemu. Dešavalo se čak i da naprave takva specijalna punomoća kojim su ovlašćeni da prodaju, na primjer, neku njihovu kuću. U tom trenutku je vrlo važno da se napravi procena od strane veštaka, aktuara ili ekonomsko-finansijske struke koji će da proceni vrednost, da se vidi da li ta vrednost odgovara onome za šta garantujete. Uvijek je dobro da vrednost bude malo veća u odnosu na garantnu sumu, jer ćete na taj način sutra, ako dođete u problem, moći da prodate i da iz tog novca naplatite nešto što glavni dužnik nije, a vi ste mu bili garant. Što znači da u prvom momentu kada vas neko pozove,
Dovoljno je samo da vidite da li je spreman da vas nekako obezbedi. Ako nije, tu se već pojavljuje po meni jedna sumnja da vas on zapravo i zove, obzirom da on neće biti u stanju i da će vas dovesti u ozbiljan problem. A vi ćete time ugroziti, u krajnjem slučaju, i svoju porodicu. Jer ćete vi doći u situaciju da prodaju vašu nekretninu. Onda se tu pojavljuju, naravno, bračni partneri koji vrlo često ne znaju da imaju pravo da tad odmah tuže da polovinu nekretnine, jer se ona pretpostavka sticanja u braku na neki način podrazumeva, ona se podrazumeva, ali opet ne znači da ste time odmah stekli, nego morate da odmah tužite da biste svoju polovinu izdvojili, da eventuel predmet neke prodaje, ne daj Bože, vi kao žirant upali u problem, bude jedna polovina, a ne baš sve, da ne ostanete bez ničega. Tako da su to sve stvari koje imam utisak da olako shvatamo. Malo nam internet sad daje neku snagu, mislimo da možemo sve da pročitamo, pa često se desi da ja sama mislim kako ću da okrećim, ne okrenem molera, e tako i ovo, bolje da nas pozovu, da i mi to nekako malo zafarbamo, nego da to rade sami. Naravno, svako treba da radi svoj posao. Tako bi trebalo, onda mi u Srbiji znamo sve. Da, da, i kad ste pomenuli to krećenje, skoro sam vidjela neki odličan post, da. Onaj ko mi je rekao da okrećim kuću sama, da ne zove majstora, neka dođe sad i neka pomogne. Pa to je to. Pa da. Htjela sam da spitam kako, za vaše mišljenje, da li, ukoliko se u medijima pompezno plasiraju tako neki događaj poput obljubio dečaka od 12 godina, skočio, maltretirao vršnjaka i tako dalje. Da li to može da bude neki negativan uticaj na sve one koji u sebi možda sadrže neki, koji imaju inicijalnu kapislu? Da li to može da bude ako neko koji u sebi sadrži potencijalno, sad ne mogu da kažem te neke osobine ili karakteristike da bi bio da li pedofil, da li nasilnik i to, pa pročita pa kaže, pa kad je mogao ovaj, mogu i ja. Pa zato što imam utisak da ti tekstovi koje pročitamo i naročito ti naslovi su nešto što, ne daj Bože, može da podstakne u ljudima razne stvari, a da onda u suštini mikrosadržaj tog teksta, gde su mnogo sitnije slova od tog naslova, često niko tu i ne pročita do kraja što tu piše, a vrlo često i sam tekst ne sadrži po meni ono što je najvažnije, a to je da se možda odmah ukaže šta mu sad sleduje, kakav postupak, kakve kazne, kakve osude i na koji način je upropastio život, naročito tom koja je žrtva, a i sebi, i kompletno i svoje porodici. Mi to u tim tekstovima nemamo, jer je mnogo senzaciju zapravo povuče naslov. I taj naslov koji pročitate bude dovoljan nekima da sad u njima možda pobudi nešto što ne bi trebalo. Možda bi bilo bolje da se, osim, naravno, novine su definitivno nešto iz čega mi svi gledamo što piše na naslovnoj strani i slažem se da naslovi moraju da povuku neko interesovanje. Ali bilo bi dobro da i u tim nekim antifrilejima bude ipak navedeno kakve su posljedice sad toga što se desilo. Šta će se desiti, na koji način će se prosto dalje odvijati život tog čoveka koji je to uradio. Kako on možda prođe? Čini mi se da imamo seriju sličnih događaja. Kao da se prosto prepisuje, što kažu, jedan ozbiljan problem koji se desio. Pa vraćamo se malo na glavni problem gde mi zapravo ne shvatamo na koji način ta deca doživljavaju nekakve, počet ćemo i od razdora u samoj porodici. I smatramo da oni ne vide ništa i da mi to nekako možemo sve lako da završimo i krećemo odatle. Polazimo od tih mladih ljudi koji su pre recimo 10 godina doživjeli nasilja u porodici, da li su to bili partnerski odnosi ili prema njima, i onda doživljavaju sljedeći korak, to je onaj rat, što kažu rat Rozovih za decu po centrima za socijalni rad, borba kod mene će, kod tebe će, da se deca izjašnjavaju, deca su u problemima, u grču, u strahovima, u sebi, verovatno u njima kulja, doživljavaju razno razne anksioznosti koje niko ne prepoznaje, ne bave se time, i za 10-15 godina to postaje čovek koji verovatno sada sve ono što je video nije uspeo nikako sa sobom da reši i nažalost kreće da to rešava prema slabijima misleći da će na taj način verovatno nešto da postigne. Zato mislim da ljudi ne shvataju uopšte koliko je taj proces u suštini bavljenja ne samo decom, nego uopšte naših odnosa za tu decu važan. Jer najčešće gledam kad smo u nekoj guži pa nas neko zove šta je potrebno za razvod, ja sad njima izdiktiram. Venčanica, krštenica, ako je sporazum, dajte to da se potpiše. I nekako svi potpuno, ja kao advokat, zanemarim, krenem u tu pravnu proceduru, šta im treba, koliko treba vremena, gde se predaje, ko je sud nadležan, ko je centar, ja, ovi dave, ovi ne dave, znate, onako ljudski. Dobro, naravno.
A zapravo uopšte zanemarimo to bavljenje u tom trenutku decom, koje će za 10-15 godina, kažem ne daj Bože, ne mora da znači uopšte, doći ne daj Bože na neku od tih naslovnih strana, upravo zato što smo sve preduzeli drugo, a najmanje smo se bavili njima. Da, evo jedan primjer, juče sam sedela s jednim prijateljem koji kaže nije mi se javio sin koji je možda 6. i 7. razred zato što ga ja teram da uči i ja sam ga kaznio jer je dobio slabu ocenu, a mama nije, razvedeni su. I od tada mi se više ne javlja i ne želi da dođe kod mene. To je, ja kažem, mi moramo da budemo svesni da naši poremećeni odnosi ne smeju da utiču na decu, da mi kao roditelji moramo da prioritetno razmišljamo kako ćemo da svoj odnos uskladimo vezano za njih, da se naše bavljanje njima mora u tom pravcu odvijati, da imamo komunikaciju, da isti stav imamo prema nečemu. Jer, nažalost, deca su kolateralna šteta apsolutno svih naših poremećenih bračnih odnosa i razvoda i umjesto da nam to bude prioritet, prvo što nam pada na pamet to je kako ćemo podelimo imovinu. Džabe, sva ta podela imovine i kao što kažu džabe, svi ti novci ukoliko vi nemate, ukoliko vi sutra dobijete u suštini dete koje je puno problema i koje ste vi faktički svojim ponašanjem napravili nekim emotivnim ili psihičkim invalidom. To je nešto što imam utisak da se potpuno ispustilo i da se kompletan fokus sebičnosti pojavio u smislu njihovih osjećanja, njihovih problema i naravno novca kao glavnog faktora podele i tog problema ekonomske nezavisnosti ili zavisnosti. Vrlo često smo na tu temu nasilja razgovarali da zapravo žene ne shvataju koliko je ekonomska nezavisnost važna u situaciji uopšte života i kasnije osamostavljivanja i razvoda i prijave nasilja. Jer vi u situaciju u kojoj sad malo skačemo s teme na temu, izvinjavam se, ali ćemo se vratiti na ovo što ste me pitali, ne shvataju koliko je taj problem zavisnosti ekonomski od partnera nešto što ih održava u jednoj veštačkoj, nasilnoj, mračnoj zajednici. A opet sve to posmatraju deca čiji apel niko ne vidi. Njihove te suze u redu je, prođe jedno, dva puta. Kažem, kad se na to odmah ne reaguje, to ne da postane naredba, to postane prinuda. I nakon toga vi imate reakciju te dece koje počinju u školi, čija agresija se u školi ispoljava jer ne znaju kako to da kažu. Onda vi imate problem što u tom trenutku je pitanje koliko psiholog može u školi da dođe dotle. Onda ako to prijavite centru, opet je pitanje koliko centar sad ima taj kadar o kome pričamo i na kraju, ne daj Bože, dolazimo do sudskog postupka protiv maloletnika i nekog pojačanog nadzora. Pa ste sad pojačan nadzor roditelja koji su upravo možda svojim ponašanjem i dotle doveli. Ili nekog ukora. Šta za njega znači taj ukor? Ne vidim ništa novo. E sad, da li je dobro opet, kaže, vezati i baviti se onda posebno neko odelenje gdje će se raditi sa njima i psihološki testovi i ne znam, radna terapija i eventualno nekako pokušaj da se njihove misli usmere na nešto što je lepo, da shvate da u životu ima mnogo lepih stvari i da to što su imali u porodici ne znači da oni sutra treba da budu kopija toga u nekom svom životu. Da, to su situacije ili krenu istim putem ili sa druge strane budu potpuno drugačije. Ali ja sećam kada sam ja bila mala, učiteljica je, kada smo se prvi put naši pitala ko su deca razvedenih roditelja. Je li to možda dobar način obratiti pažnju na takvu decu? Pa ja mislim da možda to treba da se radi... Nije pitala nas, pitala je roditelje. Da, jasno, pitala roditelje i kod tog upisa i svega. Mislim da posebnu pažnju treba da se posveti tom, da kažemo, psihološkom testu. Jer vi decu na početku vodite, u prvom razredu ili pre to, u predškolsku vodite kod psihologa i sad on s njim obavlja neke razgovore. Koliko tu tad šta možda vidite, to je pitanje. Ja pretpostavljam, pa ništa, ja pretpostavljam da bi tu vrstu razgovora i tu vrstu, da kažemo, testova ili nekog trebalo ponavljati možda tokom školovanja i više puta ukoliko primetite da je detetu potrebno. Ali opet naći načina da ga time na neki način ne obeležite u sredini koja je vrlo nezgodna. Jer deca su surova, deca su surova. Ne postoji način da vi u principu prikrijete nešto od deteta. Kad tad oni u svom međusobnom odnosu to vrlo lako razrešavaju, ali na opet pogrešan način. Tako da mislim da je neophodno možda neke stvari i ponavljati, paziti, kontrolisati, ali imam utisak i to, taj način, da kažemo, preteranog, uglavnom imam utisak da su te škole i prosto programski opterećene užasnim gradivom i svi to moraju i da uče i prosto profesori se trude da im koliko toliko to objasne, onda često ovi koji ne hvataju baš sve moraju te privatne časa i tako, tu se stvara jedan čitav ciklus koji je takav trenutno u prosveti. Ali mislim da je važno i posvetiti taj moment
moment tom psihološkom momentu. Deluje mi da toga nema dovoljno, da se na tome uopšte u školi ne radi dovoljno, jer učitelji razredni su prvi koji vas alarmiraju. Ako vi kao porodica i roditelji ne reagujete, to ide dalje. To ide dalje i dalje i dalje. E sad, šta on u tom trenutku, vrlo su mu vezane ruke, može da uradi? Da obavesti centar, da obavesti, ne znam, neke nadležne ministarstvo, pa prosvete, pa odsek za brak i tako dalje, ili odsek za školstvo. Sad je pitanje koliko svi ti kadrovi su u situaciji, u mogućnosti da nešto preduzmu. Ali zato mislim da taj sam moment bavljenja i razmišljenja i na neki način ukazivanja kakve su posljedice, vrlo važan. Jer deluje mi da se najmanje posvećuje pažnje posljedicama. Senzacionalizam dobijamo u naslovu, u tekstu i šta se desilo i tu se završi. Da, šta je bilo dalje, da li je neko procesuiran, da li se završi. Ali nažalost... I dugo traje. I to dugo trajanje, razvodnji i onda vam deluje da to ništa, nikakav efekat nije dobilo. Svi ti postupci verovatno bi morali, ali je nažalost i pravosudni sistem opterećen velikim brojem predmeta, morali bi da idu brže. Morali bi da idu brže i da prosto efekat toga bude i te kako plasiran senzacionalnim vestima u novinama. Šta se sad desilo sa tom situacijom koja je bila. To imam utisak da nam izostaje, da to prosto ne pročitamo. Da, ali često imamo naslove koji kažu sramna presuda, pedofil dobio uslovno ne znam koliko, ili pedofil povratnik opet učinio tako nešto. Putem društvenih mreža sada u poslednje vreme, ne znam da li ste primetili, ali često se sada radi na otkrivanje upravo tih ljudi koji imaju te neke bolesne pobude. To je važno da se mi kao društvo probudimo i da pomognemo jedni drugima i da nekako nam ne bude lakše što se to tamo negde desilo, eto, nama nije strašno. Pošto smo mi često skloni tome, dobro je, desilo se tamo negde, nama nije, uf, dobro je, sad je naša situacija bolja. Nekako moramo i kao društvo da se možda preorijentišemo da taj moment kolektivni koji smo nekad imali i tog socijalnog prosto empatije da malo zadržimo, da nekako pokušamo da jedni drugima pomognemo. Pa stiče se utisak da vrlo često izostanu u sudskom tom, da kažemo, postupku, u proceduri, izostanu dokazi. I onda vi imate situaciju u kojoj, makoliko smo mi sad kivni na tog sudiju ili to veće, oni nisu bili u stanju da drugačije odluče, jer prosto sve ono što je delovalo na početku da će se pojaviti kao dokaz izostalo je. To su često svedoci, to su često situacije gde vi ne odvedete dete, ako je to, ne daj Bože, neka obljuba ili silovanje, ne odvedete kod lekara, odvedete kasno, pa nemate dokaze, te vrste. Pa onda imate situaciju da jedan od roditelja ćuti, jer se to, nažalost, krije, sramota je. Pa imate situaciju da komšije neće se zamere, pa neće da svedoče, čuli su. Pa onda imate neke druge faktore koji potpuno izostanu i onda imate situaciju u kojoj vi nemate dokaza i bez obzira što je jasno da tu nešto nije u redu i jasno da postoji nešto, vi tog čoveka ne možete da osudite ili nemate dokaz. To je vrlo jedan ozbiljan problem s kojim se suočavamo i ovim velikim slučajima koji su bili vrlo često u novinama. To je nedostatak dokaza. E sad, opet, naravno, to zavisi od nekog i početka same istrage. To je ta krivična prijava, policija, odmah uzimanje dokaza, lekarske uverenje, tako dalje. Sve ono što daje sutra nekome dovoljno osnova da možete da ga osuditi i da on i tekako odgovara za to što je uradio. Imamo situacije gde je očuh silovao devojčicu, majka znala, a ćutala. Očuh ode u pritvor, potom dobije neku kaznu, kakvu takvu, a majka koja je ćutala, nikom ništa. Ima i takvih primjera. Ko sad tu treba da goni krivično majku koja je znala da se to desi? Da, jasno je da bi i ona morala da bude maltene i ona saučesnika. Mi znamo da oni odgovaraju isto kao i učinilac. Prema tome, ta vrsta kaznene politike u tom pravcu bi morala da bude oštra i da čak majka odgovara potpuno za isto delo za koje odgovara i očuh koje je to uradio. Jer vi ukoliko to dozvoljavate, onda takvi primjeri se umnožavaju i onda se pitamo zašto je to copy-paste. Sad ja ne znam da li automatski ide procedura i protiv majke ili neko konkretno treba. Pa ide, krivična prijava mora da ide u tom pravcu, ali je naravno sad veliko pitanje načina na koji vi dokazujete njeno znanje u vezi toga. Jer to je sad vrlo teško dokazati. Ili opet imate žrtvu koja sada je verovatno nedovoljno zrela, obično su to deca u pitanju koja sad treba da otprilike, tu je sada veštačenje jedna važna stvar, da vi iz tog deteta zapravo iz njenih iskaza koji neće direktno biti pitani, izvučete i dobijete iskaz koji direktno ukazuje da je majka svo vreme malo te ne bila prisutna. To su sad ozbiljni postupci u kojima vi imate jedan ozbiljan teret na veštacima koji moraju i tekako vremena da provedu i da iz deteta izvuku sve ono što je duboko negde sakriveno. Jesu to onda takvi poremeće i, to kažemo, tektonski u detetu koji treba da iz njenog iskaza uz ozbiljan pomoć psihologa, opet centra i svega toga, vi dođete do toga i onda dete nekako smestite u neku od tih ili, da kažemo, porodice neke koje može, ostatka članova porodice, onda je pitanje gde su i oni bili svo to vreme, e onda verovatno idemo u ovaj postupak hraniteljskih porodica.
porodice i čitave procedure gde je opet sve na centru koji time treba se bavi. Tako da je to jedna ozbiljna, ozbiljna tema i ozbiljno praktično upliv države koji ja mislim da polako sve veći jeste u tome, mora da se formira jedna čitav tim ljudi koji bi na taj način uzaštitili i žrtvu, a i osudili ove, da kažemo, naravno, aktere koji prosto moraju da budu za primjer ostali, da se ne dešava. U jednoj arapskoj zemlji, kod nas je smrtna kazna ukinuta, ali u jednoj arapskoj zemlji nedavno je pogubljeno petorica pedofila koji su silovali jednog dečaka na trgu za primjer. Nezahvalno je pričati o tome, znam. Svi smo mi apsolutno u tome, ja mislim, jedinstveni da su to stvari koje u toj meri osuđujemo, zgroženi smo, ali prosto imam utisak da često možda i svi zajedno ne preduzmemo sve što bi trebalo da se to spreči, nego često se završi na ovome što popričamo, pogledamo u novinama, idemo dalje, dešava se nekom drugom, eto to je. Pomenuli ste, često okolina možda zna, neće da svedoči, ćuti. Kakva je to situacija? Sada meni je neko uradio nešto loše, vi ste, Jovanka, bili tu, ja vas predložim kao svedoka, vi dođete i kažete neću da svedoči, nisam bila tu prosto, ili kako se to rešava? Ja znam da vi znate istinu i vaša istina će meni pomoći. Pa, jeste ono što, naravno, su svedoci upozoreni da moraju da govore istinu i sve što prećute, jel, bit će protiv njih pokrenut postupak. Vrlo retki su, nisu, da kažemo, česti slučajevi da se pokrenu krivične prijave za lažno svedočenje. To je isto tema koja bi tekako trebala da bude razmatrana i mislim da bi ta vrsta procesuiranja svedoka koji prikrivaju istinu da bi zaštitili sebe, odnosno nekog koji je akter, trebali da budu interesantni i trebali da opet daju rezultat, jer onda bi se ljudi tekako pitali da li smeju lažno da svedoče i kakva će posljedica biti njihovog lažnog svedočenja. Ali, nažalost, imate situaciju u kojima vi predložite svedoka, svedok dođe i kaže ja sam zaista stavio iz ormana, jesam bio tu, ali ja ništa nisam vidio, jeste neka vika bila, ali stvarno ne mogu da vam kažem ni da li ona vikala na njega, ona nju, video sam i neku ruku, ali da li udali u orman ili u nju, ja nisam sigurna. I vi imate problem. Vi imate ozbiljan problem jer je situacija takva da vama svedok zapravo nije rekao ono što je video, bio je očevidac, a opet nemate recimo lekarska uverenja, imate jedan odličan iskaz okrivljenog koji je na sve načine uklopio kako je do te povrede došlo, a ne da i Bože do povrede mogla da dođe tako što se plete pa udari u ivičnjak od stola ili nečega. Nemate ni jednog svedoka, nikad se pre to nije desilo. Uzoran građanin, sjajan otac, izuzetan biznismen ili nevažno, profesor ili advokat, nije bitno. I imamo situaciju kakvu imamo. Imamo opet sad suđenje gde nemamo dovoljno dokaza, imamo svedoka koji je rekao to što je rekao. E sad pitanje, kako vi da dokažete da je taj svedok dao lažni iskaz? Na koji način i kojim argumentima vi to da utvrdite? Ako ih iole imate, u takvu proceduru treba krenuti, jer ćemo tako sprečiti sve one buduće da misle da svojim svedočenjem gde će da zaštite nasilnika će dobro da proću. I opet je to problem posljedice koja nikako da se vidi negde, da se iskaže. Koliko rečenica ne sećam se može da vam pomogne? Pa dobro, mi svi. Kada svedočite sad bilo u korist nečiju ili protiv nekoga, prosto ne sećam. Imate pravo da se ne sećate. Imate pravo da se ne sećate. E sad, uvek je tu veština malo advokata, tužioca i samog sudije da vas navede da nešto što čega ste se... Da se prisetite. I da kroz pitanja zapravo se vidi da vi o tome znate odlično, da vas onda ponovo upozori na lažno svedočenje i da vi zapravo sami sebe dovedete u neprijatnu situaciju, ste se upleli. U suštini, kad, da kažemo, dođe svedok koji pokušava da laže, vešt sudija, advokat ili tužilac, po meni vrlo često u nakrsnim pitanjima ili tako nekim predočavanjima može da ga dovede do toga da potpuno diskredituje to svedočenje i da na bazi toga se i tekako postavi pitanje verodostojnosti i uzimanja tog dokaza kao nečeg što će biti odlučujući ili neodlučujući za presudu. Tako da može i mislim da na pravi način pripreme sa dokazima i nekako predočavanjima nekih događaja vi nekog i tekako navedete da zapravo to što je rekao za jednu rečenicu ne sećam se, već u sledećoj otkrije da je tu bio. Jasno. Bude interesantno. Koliko, obzirom na to da nekako, sada vi me ispravite ako grešim, možda grešim, ali pričam sa ljudima pa onda kažu, ma advokat mi nije, kivna sam na mog advokata ili kivan sam na mog advokata i umjesto da oni sarađuju zapravo i da budu jedno, jel tako, i kada se pojave na sudu, zapravo zastupaju jedan interes, često dolazi do tog nekog sukoba jer krivite advokata
zato što... Nije vam sve upredočio, nije vam sve rekao šta će da bude. Ili prosto, možda vi niste u pravu, neko vas brani, ali vi niste u pravu. Pa desi se da prosto sa klijentom, što kažu, ne nađete zajednički jezik. Nekako najčešće imam utisak da je to vezano za ove porodične odnose i za situacije u kojima treba da se reši pitanje dece i da vam ostrašćeni klijent dođe sa željom da nešto u svoju korist dobije, pa po cenu ogromne žrtve koju će to dete da trpi. U tom trenutku vi pokušate da predstavite i da mu objasnite kako taj postupak ide, da mu objasnite kroz šta sve treba da prođe i da mu objasnite da to što kako on vidi često neće biti tako, da tu razni faktori još prosto utiču i razne činjenice mogu da doprinesu da se sve desi drugačije. I vrlo budu ljuti zato što to nije ono što oni hoće. U tim trenucima najčešće, možda smo i najpošteniji ako kažemo, znate šta, ja onda nisam za vas pravi advokat, mi istu ne vidimo na isti način, isti problem, istu stvar i možda bi bilo najbolje da onda ipak pronađete nekog drugog ko će prosto vama pomoći da to što vi želite ostvarite na način koji vi planirate. Ja smatram da to tako ne može. To je najkorektniji, najpošteniji naš pristup prema nečemu, jer je uvek red i definitivno se to pokaže kao i najbolji rezultat da nekome predočite stvari kako vi u tom trenutku vidite. Desi se da se nešto promeni. Također ono što je važno i što mislim da ne vole stranke da čuju, ali je pošteno kad smo mi u pitanju, ne možemo im, znate, neke stvari garantovati. Mi možemo da pripremimo dokaze, možemo da predvidimo neke stvari, moramo biti fair u tom trajanju, ne smemo da kažemo to ćemo mi brzo da završimo, jer neće nešto biti brzo, ali je to neki moment koji je opet vezan za sve nas kao ličnosti, za neki naš odnos i prema profesiji i prema klijentu. Ali mislim da se najviše isplati kad predočite to na pravi način i kad ih upoznate da često ono što oni žele ne mogu da ostvare ili nemaju dokaze koje im trebaju. Vi znate da vas ja uvek pitam nešto ovako što je možda i van tema, ali je interesantno, evo, začuti. Jel se dešava nekada znate kolegu advokata koji je preko puta, vi zastupate jednu stranu, on zastupa drugu stranu i kada se to završi vi popričate i kažete pa čekaj ih. Razmenite mišljenja negde sami, van stranaka. Pa dešava se. Onda često imate situaciju da klijent, ako slučajno vas vidi sa tim kolegom, on je ubeđen da ste ga vi prodali. Često to vežu za neku vrstu našeg neprofesionalnog odnosa, smatrujući da mi sa tim ljudima nemamo, da smo u najistrašnijem sukobu i da imamo neki rat najistrašniji sa njima, što nije tačno. Jer vi vrlo često u nekom neformalnom razgovoru gde vi ne smete da otkrijete, naravno i ne treba da dođete u situaciju da vi izneverite poverenje svog klijenta, niti da raspolažete u razgovoru stvarima, odnosno da predočite stvari koje ćete izneti, da mu prosto otkrijete. Dobro, ali prokomentarišete ono što se dogodilo, što je prošlo. Ako razmenite neku, da kažemo, neku priču koja te kako može da pomogne razrešenju, to je onda idealno ako uspete da napravite sporazum. Ali ono što ja savjetujem u tim situacijama koje su teške, da budu prisutni klijenti. Jer onda nemate problem. Onda je to bilo jedan ili drugi, najbolje je da budu jedan i drugi ako već sednete s kolegom da o predmetu razgovarate. Ako ne, onda je možda bolje piti kafu i razgovarati o nekim dnevnim lepim stvarima. Jer desi se da zaista klijenti to pogrešno shvate. A još je ružnije da se mi sad krijemo u nekim kafićima, po ćoškovima nas neko ne vidi. Tako da mislim da je dobro ako je tema definitivno predmet aktuelni, da budu tu i klijenti i često možda dođete do dobrog rešenja. Ako je to nemoguće, znači sukob i neprijatnost, onda bolje s kolegom pričati druge stvari. Dobro. Evo, zagazili smo u 2018. godinu, prošlo je već mnogo, bližimo se i narednoj godini. Kakve smo, ovako, po nekom vašem iskustvu po pitanju razvoda u ovoj godini, imali ih više nego ranije ili manje? Pa meni deluje da ljudi u kraćem vremenskom periodu zaključuju brakove od momenta što je to bilo ranije. Znači, kraći vremenski period zabavljanja dovodi do braka. Tu budu i neke pompezne svadbe, svi očekuju neki novac i jako brzo se onda razvode. Vrlo često mladi ljudi, što je lepo, rano postaju roditelji i ja mislim da taj moment dolaska jednog novog divnog bića na svet itekako remeti do tad njihov život. Naročito ako postoji ekonomski problem, mislim da to dovodi do još većeg razdora i onda dolazimo u tu situaciju da se sa jako malom decom razvode i da onda imaju ozbiljan problem dogovora. Prvi moment bude strašan, želje oboje da se rastrgnu ko će kad to dete da vidi, da bi onda u nastavku vrlo često bilo da ga zapravo jedan ne viđa mesecima, pa onda glavni problem koliko para, pa se onda već kasnije krene na podjelu čak i poklona koji su dobili za svadbu.
Tako da imam utisak da ta nezrelost često dovodi do ovih divnih, lepih momenata, ali onda ta nezrelost zapravo ima svoju mračnu stranu, a to je razvod i kolateralnu štetu decu i, ne daj Bože, posle razno razne, da kažemo, situacije i smetnje koje ta deca trpe i, ne daj Bože, posle na kraju tu decu koja vrše razna nasilja u školama. To je to, dakle, jedno krug. Imamo jedan krug, imamo jedan krug gde apsolutno niko, imam utisak, ne želi da vidi onaj sledeći korak stalno, od drveta ne vidim šumu. To se dešava, ja mislim, i u ovim situacijama o kojima smo pričali. Dobro je da čovek ne treba sad, da mi možda idemo budućnost za 2000 godina i da kažem idemo stalno u budućnost, ali mislim da je dobro da budemo nekako ipak malo odgovorni i ozbiljni i prema sebi i prema drugome. I da sam taj moment ulaska u brak ne shvatimo kao jednu zabavu i pravljanje žurki. Onda bolje proslave rođendane ili neke druge stvari da pokušaju da žive zajedno, da prosto ne ulaze u to da bi ušli. Ili već ako brzo vide da to ne ide, mislim da nikome dete nije pomoglo da bi to razrešili. Naprotiv, mislim da prave mnogo veću štetu i grešku. Tako da ta vrsta ozbiljnosti mislim da je dobra da se uključi malo onako racio pored tih, da kažemo, da su sad to i prave emocije, to je opet pitanje. Zanesenost neka. Zanesenost, jeste. Jer ja kažem, ipak neka odgovornost i život je nešto drugo, odnosno ove lepe trenutke koje svi želimo da traju što duže. Jasno. Eto, to je malo i savjeta za sve one koji nas gledaju sad. Ako je neko zakazao svadbu, možda se i zapita. Dobro, i tu roditelji treba da daju svoje mišljenje. Ne kažem da treba da se mešaju, ali ukoliko neko mnogo rano želi da stupi u brak, ne mislim na godine, mislim na vreme zabavljanja. Vreme provedeno, da. Da, ipak treba poslušati roditelje koji su stari i iskusni. Pa, da vam kažem, svi mi imam utisak da... Poslušati, mislim, čuti šta kažu. Čuti bar nešto. Da, mislim da je dobro da se čuje, mislim da je dobro da se ne prikriva, da se ne taji to što treba da se kaže. Mislim da je ta komunikacija, ono što od početka smo i sa tim krenuli, nedostatak komunikacije, mislim da je doveo do velikih problema i da ljudi ne treba da ulepšavaju događaje koji se dese. Mislim da moraju da budu i svesni nešto što to samo po sebi nosi i da svi moramo nekako i od malena tu desu da učimo o preuzimanju odgovornosti i o tome šta znači život, šta znači brak, šta znači deca i opet kakve su posljedice razvoda dece, alimentacije, deobe i tako dalje. Mislim da je važno da nekako svi budemo malo realni i da na pravi način vidimo stvari. Bez obzira na kompletnu zanesenost koja nas sve prati i želimo da ostanemo u toj zanesenosti što duže. Ali nije loše da se ljudi možda ipak nekako suoče sa stvarima, pa čak i potraže savjet ako imaju neki problem odmah, a ne da misle da mogu da ga reše sami i da na kraju dođu do toga da taj problem toliko bude uvećan da on već dobija neke procedure, da kažemo, sudske. Tako da je u životu po meni komunikacija broj jedan i uopšte ta posvećenost jedni drugima je velika stvar. Mislim da svaki pokušaj ismejavanja ili stvaranja neke moći ili pogrešnog prikazivanja na kraju se završi suzama. Tako da je dobro biti realan, dobro potražiti savjet, jer svi ti savjeti su dobri. Čak i savjet kad potražite od advokata, mislim da je bolji na početku, pa čak i da ga ne angažujete, čak i da nemate nikakav u tom smislu želju, ali nije loše da vi u nekih 2-3 minuta razgovora možda i dobijete neki savjet koji će vam značiti. Da ne mislite da možete da ga rešite sami, onda kad se nagomila problem, vi doći da tražite instant rešenje. Toga nema. Teško, da. Ali često, evo samo da se još jednom osvrnemo na te međuljudske odnose. Često čujemo sad u poslednje vreme, žene su se osilile, sada imaju veća prava, pa često one sada se odlučuju na razvod. Eto, ja sam to u životu 20 godina u braku, ja sam malo i ćutala, malo sam trpela i tako dalje, ali očuvala sam brak, očuvala sam porodicu, a današnje žene vrlo brzo reše da se razvede. Pa, sama ta institucija braka izgubila je onu vrednost koju je nekad imala, a sada se to malo gleda drugačije. Ja definitivno ne mogu da podržim da neko treba da ostane u braku, da bi nešto trpeo i da bi sad kao bio u braku zbog dece. Mislim da ni ta deca u takvom braku nisu srećna. Sa druge strane, ne treba ni instant hititi da se neko razvede, jer svakako treba dobro razmisliti koji su to razlozi, da li postoji mogućnost da se nešto promeni. Mislim da malo pažnje se posvećuje i tim savjetovalištima za bračne probleme.
ne bi možda bilo loše i da se na tu temu što više radi, jer ima ljudi stručnih koji se bave i koji možda mogu u tim razgovorima i tekako da pomognu, pogotovo mladim partnerima bračnim, da možda prevaziđu neku stvar koja je mala, a koja možda postane krupna i da dovede do razvoda. A u ovom trenutku saveta koji dobiju ili brzog obraćanja i tekako može da im pomogne. Tako da i to može da bude koristan način. Ali definitivno mislim da je dobro da ženski svet nekako pokuša i da bude malo i kompromisniji, svakako, i da se neki kompromis u braku mora naći. Mislim da ne treba žene da preuzmu ulogu muškaraca koje mi preuzimamo koliko god možemo i znamo sve od menjanja guma, od svih stvari, i onda smatramo da nam muškarci ne trebaju, što je pogrešno, jer svakako da je najbolji partnerski odnos i da je najbolji za decu da budu deca srećnih roditelja, roditelja koji imaju dobru komunikaciju, pa sad da li žive zajedno ili ne, u krajnjem slučaju nije ni važno, ako žive i imaju lep brak, svakako da to pozdravljamo, da nekako želimo svima da to bude tako, ali mislim da je važno da žene sebe ostvare i kroz posao, i kroz porodicu, i kroz kuhinju, i kroz bavljanje decom, i kroz učenje, da prosto ako čovjek želi možda ipak nađe vremena za sve. I naravno, kompromis kao nešto što nam svima često fali i želimo to svoje da isteramo do kraja. Tako da ne treba pogrešne poruke slati da je dobro brzo tražiti ono najgore rješenje, razvod. Treba sve pokušati da se to spreči. Ali svakako ne trpeti nasilje i ne trpeti neki loš odnos koji se itekako reflektuje na decu. Dobre poruke smo poslali danas. Pa ja se nadam. Jesmo, evo ja vam kažem i verujem da su nas gledalci razumeli na pravi način. Znam da imate mnogo posla, želim vam sve najbolje u daljem radu. I vama lep dan, puno osmeha i ljubavi. Hvala, hvala također. Hvala lepo. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan, a vi se pripremite za mog narednog gosta. U pitanju je gospodin Borko Stefanović, lider Levice Srbije. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011 415 9800. Pripremite pitanja, pa odmah se vidimo nakon vesti.